tremu da smo stali odmah iste sekunde sam počeo novu epizodu. Trebamo to iznutra uraditi. I znam točno kako ćemo. Sa okom. Ali na posebni način. Ode medo. Došao još, a? Tako. Wow. Bilo mi je lagi. Kako onaj video ide? 45%. Nice. Ok. Stek će biti dosta. I to na posebni način s okom. Sad ću vidjeti. Može mi slab. Ovako mi se sviđa. Jej. Jej, samo što se malo vidi okolo ove stvari. Ovo tu se vidi. To ćemo kasnije urediti. Ništa vi ne brinite. Sve ću ja to urediti. Čemu ću ja ću? I ću. Nope. Tup. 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 Glovo. Točno komada koliko sam mi trebao. Kako da sam ciljao. Još tako bude slebova, uf, pa to će biti smiješno. Ili hoće li biti tako slebova? A ne. Teško da bude tako. Pošto li trebamo par slebova za jedan ovaj. I ostao bez slebova, da. Neće biti slebova. E, zapravo možemo sa vudom, to mi bolje možda. Polenkovima. Da, ali samo jedan treba. Ali na način treba dva, čak. A što je ovo? Hm. A može. Tako je trebalo biti. Toga. I sad treba osvjetljenje, da se ne bi mobovi spadali. Tu, ne. Tu, tu. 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 Tu, tu, i tu, i ovdje, i ovdje, može. Može mora biti previše, ali baklje nikad previše, to je sigurno. Je li ono gotovo? Yes. Treće mi ovo tu. Eto, nice. Najsić. Mhm, baklja. Š, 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 š. Tu, tu, tu. Ovo neće biti dosta. Imam takav neki presjećaj. Jel' moguće da je taman? Ijo, kako, kako nemoguće. Blizu spavna. Spona. Čita se spon. To sam namjerno rekao, spavn. Tako bi... Soleft rekao, spavn. Idemo na spavn. You can only sleep at night, šta? Ne znam. Zbilja, ne znam. Hm? Ok, sad ćemo to rate iznutra da bude lijepo. O, nije lijepo. Tu će biti lijepo. Tu crafting. To će biti kao neka kuhnica. Može. Zašto ne? Tu će nam trebati strop. Možda bi mogli ovako nešto. Kao da se... Da ima jedno i drugo. Ne! Imam bolju ideju. Ali ovo je skupa ideja koju imam. Skupa cijena ideja. Ali je bolja nego ona prva. To je definitivno. Tako. Ideja mi je da radim ovako. A to je skupo, ali lijepo.
skupa cena. Četiri, pet. Pši. Znao sam da je skupo. Idemo sjeći drva. O, epizoda traje tek 5 minuta, dobro. Ne znam, sad snimam previše epizoda, tako da ne znam koliko kad traje. Trebam gledat. Ok, treće nam par ovih logova. I možda bi uzeo malo brč. Brč. Ovo je tako fora zvučalo. Idemo uzeti malo brč. Brč. To jest breza. Po hrvatski. Breza. 21, može. Zašto to ne bi moglo? I usjećam si oh. I može ovo još malo. Trebat će nam definitivno. Eto. Jabuka. Pa mi smo low na hrani. Ali mi rađe posaditi našu farmu da raste. Crafting nam je unutra. Sam se malo zabunio. Farma di mi, di. Stik, nemam stikove, ja. Krasno. Baš krasno. Yay, time to farm. A farma će nam biti ovdje. 4 ovako bloka. Biće skroz do kraja. Da, laga dosta. A dobro, ne može se poći. Šta sad? Šta sad, uploadam video, neću ga prestati uploadat. Ovo će biti velika farma. Može tu ovako 3 da bude fora kao završetak. I to. Imamo 3-6. I da mi rađe poznat spawn nama unutra. Bojim se da bi mogao crknut. A to nije dobro. Ups. Ojde. Lagi. Tu ćemo spavati. Zašto je Minecraft glup? Zato što se to ne može postaviti krevet. Oh my god. Dobro, Minecraft je dobro. Evo ti na. Prenesit ću gore krevet na gornji kat. Sleep. Možda neko će spavat? Sumnjam, ali treba pravac. Ok. Nemamo više ovog. Čekaj. Prebrzo su otišli. Eto. Nemojte doć. Dobre. Super. Taman je došao, devil. Da. Ok, ne znam što više raditi za ovu epizodu. Možda ćemo još malo graditi kućicu, ali nemamo ništa posebno. Nekakav posebni projekt. Ajmo mi to sad malo radit na kući toj. Ova kuća će biti dosta kockasta na gornjem dijelu. To je možda malo glupo, ali što da se radi. Volim kockasto. Da će mi slab. Ne mogu dohvatit. Od ovdje mogu. A ovdje ne mogu ovaj blok dohvatit. Kako žestoko.
ću biti ovdje, gdje ću biti ulaz da se ide gore? Tu bi ja stavio, može. Ne znam, vidjet ćemo. Čemo sve vidjet. Možda ovdje, da to je najbolje. Pa meni je to najbolje. Ne, imam ideju. Imam viziju. Ona ne treba. Krevet može biti sam. Znači kako tu, tu, tu i tu. O, to je to. To je to. To je lijepo izgleda. Mora bi izgleda lijepo. Još možda da stavimo ovako nešto. Neke krije strane. Ajde. Oš. Kako da sad to postavim? Ovako. U, da, to lijepo izgleda. To lijepo izgleda. Tu. I ovo tu ide ovdje. Tako. U, to lijepo. To je lijepo, definitivno. Ne. A kako sad? Kako sad, ha? Kako sad? Aha, znam, izvana. That's it. To je to, to su te stepenice. To je to. Pa dobro, nije nešto super, a ne treba biti super. Meni je bitno da, da se meni sviđa i da se vama sviđa. I da je bar tek toliko lijepo za živjet. Ako imate neke predloge za neke projekte, samo vičite u komentare. Ja ću to uzeti u obzir, pa ću vidjeti koji je projekt najbolji. Da radimo sljedeći projekt. Jesto mi jedan sleba. Kako žestoko. Krevet ćemo gore premjestiti. Skočio sam u prazno. Tu bi ja, ne, tu, tu će biti lijepo. Ne, tu krivo. Oh my god, tu. A sad mi treba zid. 1, 2, 3. Ne, to nećemo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nemo više. Kako žestoko. To nestaje nam i hrane. To nije dobro. Imamo kosti, hvala Bogu. Uf, ko bi rekao da će nam kosti nekad dobro doći. Ko bi rekao, ha? Šest komada. Eto je super. Dobili smo isti broj sidova kao što smo imali tamo postavljenih. To je čudno. To je definitivno čudno. Yeah, make bread. Bake bread. Ovo je pola bloka. Pa lijepo je. Lijepo je. Da. Treba će nam drveta. To sam zaboravio. Zaboravio sam na drvo. Ja ću to u kući završit bez snimanja. Au. Pošto definitivno neću ovaj epizod stić, a ne da mi se više snimat. Ovo mi je zadnja danas epizoda koju snimam. Ovo mi je već treća, mislim čak. Može li treća, ne znam, može četvrta, može druga. Ne, treća bi ja rekao. Koja god da je, meni je dosta za danas. I igranja i snimanja. Idemo još par drveća, možda ova dva. Ta dva uzmemo i idemo malo gore. Još 2 minuta i završavamo epizodu. Pošto nemamo ništa posebno više zaraditi. Ova ovca samo će gleda ravno. Glupa ovca. Ne treba više. Jesi? Jesi? Zz. Uglavnom ima štit. Sticky keys.
Would you not told you? Hold on. Mislim da tamo. Mislim da tamo. Nisam 100%. Mislim da je tamo. Vjerojatno je. Ja bero zna. On bilježi koordinate valjda. Ok, sad je to to. Ne znam. To je bilo to za ovu epizodu. 16 minuta. Pa dobro. Evo, to je to. Ostavite koji like ako vam se svidlo. Ja sam Goldi. I pozdrav. Zbogom.